slikaj, nećemo. Čekaj, ne ovdje mi izbudu. Snimanja nećemo, nećemo. Nećemo. Ajde uslikaj više, ajde uslikaj! Slikaj, nećemo skakat! Nećemo skakat, slikaj! Čekaj, ba. Možeš slikat? Čekaj da nam prebaciš, stavi Boga. Darku! Snimaš li? Mimo? Šta kažeš? Ali tako kako radite u vodi, ali bez držanja za nos. Oba morate držati, ne može uđe. E pa. 3, 4, sa. Šta je to bilo? Nisam. I aj tako nas uskaj, ona tamo, ja vamo. Hoćeš? Ajde, 3, 4, visiva čeče. Ajde. A ne može meni kosa se nije napravila. A snima, jel da? Snimaš! Ja sam rekla, Snimamo. Ajde, 3, 4, sad. Ajmo sad pokušati auto. 2, 3, 4, sad. A ne može kad ni ti ne mlatoraš nogama. Pa moraš makar nečim. Ajde, pokušaj sada. Moraš, ja sam. 3, 4, sad.